Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli. Petak je veče, pravo vreme za emisiju Sa nama u svet. Naravno i večeras jako interesantni gosti. Neću ih još otkrivati, zato što moram da vas pohvalim da smo ove nedelje primili mnogo e-mailova, da ste nas hvalili i mi volimo kad nas hvalite i da ste nam predlagali gosti. Trudit ćemo se da dovedemo sve što je moguće gostiju koje vi volite, tražite i ovaj, čiji vas životi interesuju na ovaj ili na onaj način. Ono što mene interesuje je da budu pametni, elokventni, da su meni interesantni i da takvi i ostanu, a takvi će biti. Prošle nedelje smo bili imali čovjeka koji je bio princov gitarista, imali smo čovjeka koji je osvojio dve medalje u veslanju, olimpijske medalje i u LA-u i u Rusiji. Tako da ovaj, i večeras nećemo zaostajati, imamo jako interesantne goste. Pre svega moram da kažem da sa nama Hotel Merkur iz Vrnjačke Banje, u kojoj možete da odlazite na rehabilitaciju, da se lečite, vi u kojoj možete da odlazite da odmarate, bazeni, saune, ja kao dijabetičar mogu da ih pohvalim da sam se probao fenomenalno i da sam pre svega dobar program za dijabetis dobio, koga se pridržavam. Sa nama proizvodi bioklinike Citras Forte, Urasan Forte, Kurkuma Forte, znači kurkuma za zglobove, Citras za mršavljenje, Urasan za probleme sa prostatom za kod muškaraca starijih od 40 godina. Sa nama Jana Skendels, naravno Sokači nezaboravno u kojoj odlazimo posle emisije i Makijato kuća koju sedimo preko dana. Moja prva gošća je jako interesantna osoba, multitalentovana, žena koja svira u jednom bendu koji ja jako volim, koji se zove Rock Apoteka, ona se zove Kristina, preziva Jevtović sa V, da ne bi neko mislio da je Jevtović. I ovaj, Kristina, dobroveče, dobro mi je došlo. Dobroveče, hvala. Ti si klavijaturistkinja, ali tako? Da, od pre tri mjeseca sviram u rock bandu Rock Apoteka. To je prvi band sa kojim sviram ikada, pošto sam inače klasični pijanista i ovo je zaista fenomenalno iskustvo. I s obzirom da nisam ranije svirala ni u jednom bendu, polako sam se prilagođavala i mislim da je sada zaista savršeno sve na mestu i da sam došla u stadion da svi iz benda jednostavno dišemo zajedno. I uživaš. Da. Vidi se na tebi da uživaš. Jako volim muziku i to je... Dobro, ti si završila klasičan klavir, je li tako? Da, završila sam osnovnu muzičku školu Josip Slovenski kao đak generacije i srednju muzičku školu Isidor Bajić. Isto sam bila u izboru za đaka generacije i sada sam trenutno druga godina Akademije umetnosti na smeru muzička pedagogija. I svakako muzika je stalno prisutna u mom životu. Voliš klavir? Da, obožavam. I ja sam volao, ali su me zezali da je ženski instrument, pa sam ga napustio. Dobro, ajde da krenemo polako sa tvojim slikama. Poslala si raznolike slike pa ćemo to i pogledati. Moj producent ih je obradio, napravio i evo sad da krenemo, ovo je iz perioda kad si bila klinka, tako? Da, ta slika je mnogo značajna u mom životu, zato sam i poslala. To je, reč je o mom prvom takmičenju iz klavira na koje sam izašla. Dobro. Održano je u moje osnovnoj muzičkoj školi Josip Slovenski i to je donekle prekretnica u mom životu zato što do tada nisam mislila da ću uopšte da se takmičim, ali to je bilo prvo takmičenje koje je poguralo svaka ostala i eto sada mogu da se pohvalim da imam preko 30-40 prvih nagrada sa raznih takmičenja iz raznih oblasti i tako je. Može sve krenulo. Može li muzici uopšte se takmiči? Pa, to je subjektivno. Pa, ja gledam takmičenja kao priliku da pokažem svoj naporan rad i da dam sve od sebe, a naravno na takmičenjima će uvijek postojati i subjektivni osjećaj žirija, pa sve od toga zavisi. A reci mi koliko dnevno treniraš?
odnosno vežbaš? Sve zavisi da li imam neku bitnu manifestaciju, koncert ili ispit. Pa inače pokušavam da održim kontinuitet, da svaki dan radim. I nisam ograničena vremenski, nego više podelim svoj rad u celine i zadam sebi zadatak. Danas ću izvrbati ovaj deo. I dok to ne uradim, ne prekidam za vežbanjem i sad to može da varira od pola sata do 2-3 sata. Svaka čast. Svaka čast. Ovo si isto, počela si jako rano da sviraš. Gde si ovo? Ovo je sa jednog putovanja na Zlatibor. S obzirom da sam osoba s invaliditetom i u kolicima, ja konstantno idem na lečenje, na rehabilitaciju po raznim banjama i obišla sam skoro sve banje u Srbiji, da se ako kažem. A najbolje je Vrnjačka? Tamo, ne sećam se, davno sam bila, ali meni je omiljena banja Junaković. Dobro, ja ću da te preporučim da odeš u Merkur i bit će ti jako lepo. Reci mi, ovo je... To je sa mog rođendana, ne sećam se tačno koji je 12. 13. možda. Tada sam počela da slušam metal. Još i ranije sam počela, ali tada sam definisala svoj stil kao takav. I šta voliš od metala? Pa svašta volim, black metal, death metal, symphonic i... A ono, hard rock, AC/DC, Iron Maiden... I to slušam, naravno. Sve može da prođe. Šta svirate sa rock apotekom od rock'n'roll? Sviramo kao prvo autorske pesme, to nam je i najvažnije. A također sviramo razne exil rock pesme i strane čak, Bon Jovi-a i... Taj malo lakši rock. Bon Jovi, Europe i tako dalje, tako? Da, Europe sviramo. Ovo je jedna jako lepa fotografija. Hvala. To je jedno fenomenalno iskustvo. Pozvana sam da sviram Bachov koncert u F-molu sa orkestrom, sa gudačkim orkestrom. I to je bilo 2014. godine u Beogradu, u istoimenoj školi Josip Slovenski. I to je zaista fenomenalno iskustvo, zato što u principu ja nisam se s tim orkestrom videla do 15 minuta pred nastupa. I ja sam navežbala svoj deo i oni svoj i jednostavno nije bilo prilike da idem u Beograd da bismo nešto probali. I to je sve bilo na licu mesta, samo smo se dogovorili. Oni su mi rekli da ja njima dam znak za početak, što je meni bilo zaista čudno, zato što osjećala sam jako veliku odgovornost i tremu, zbog toga. I to je zaista fenomenalno. To mi je jedan od lepših koncerata na kojem sam svirala. Bilo je zaista predivno i publika je jako uživala. I... Kad sam se raspitivao o tebi, čuo sam da ti je majka bila menadžer na početku karijere. Jeste. Pa kako je to? Pošto sam bila maloletna, ona je bila uključena u sve pozive za emisije, koncerte. I zaista, moja majka je moja prva podrška i sve vreme je tu uz mene i da nema nje, jednostavno ne bih bila tu gde sada jesam. Takođe, njeno vaspitanje je mnogo uticalo na to. Usadila mi je odgovornost i da treba da radim i kad nešto počnem da to moram da završim. Jabuku jedeš do kraja. Tako je. Sviraš samo jedan instrument ili je ovo fotka? Pa to je u tom momentu bila fotka, ali godinu dana kasnije sam dobila električnu gitaru, tačnije jedan gitarista mi je posudio na godinu dana. I tu sam pokušala stvarno da navežbam što više, uspem za godinu dana. Ali naravno nisam nešto do profesionalnog nivoa stigla, zato što nisam imala časove, nego sam samo učila, ali pokušala sam da navežbam što sam više mogla u tom trenutku. Ali, nažalost, nisam nastavila sa sviranjem gitare. Pa dobro, pored klavira ništa ti drugo i ne treba, da, što se mene tiče. Ova lepa žena pored tebe je majka, pretpostavljam. Jest. A ovo je billboard na kome si ti. Da, to je projekat Učim, poznam, jednako vredim, koji promoviše decu koja su se takmičila
tokom svog školovanja i trudi se da istakne te dobre vrednosti, da se jednostavno deca vide na billboardu i da prolaznici se upoznaju sa tim koliko u Novom Sadu imamo uspešne deca zapravo. I više puta sam bila na billboardu jer sam odabrali kao jednu od najuspešnijih učenika. To je bilo u 6. niže muzičke. Tada sam prvi put bila na billboardu jer sam te godine osvojila preko 13 nagrada. Znači, samo te godine. To je bilo po jedno takmičenje i 2-3 mesečno. Zaista je bio žestok tempo, ali te godine sam odlučila da dam svoj maksimum što se takmičenja tiče. I reci mi kakav je osjećaj biti na billboardu? Pa, išla sam skoro svaki dan tu da prolazila i zanimljivo mi je bilo da da moji drugari tada iz osnovne škole su se okupili i išli kod billboarda i slikali se. Eto, tako kogod prolazi mi pošalje sliku i zaista mi je bilo drago. Svaka čast. Ovo je jedna jako lepa fotografija. To si... Da, tu sam u etno selu Stanišići. Išla sam sa horom srednje muzičke škole Isidor Bajić na takmičenje u Bijeljinu više puta. I tu smo bili laureati, osvojili prvu nagradu sa 100 bodova i kasnije smo išli na izlet u Stanišići da bismo proslavili svoj uspeh. Jeste proslavili kako Bog zapovedao? Jesmo. Uz rock'n'roll ili uz tamburice? Pa, uz klasičnu muziku. A, dobro. Ali može i tako. Može i tako, zašto da ne, ti sviraš klasičnu muziku i voliš, ovo je isto neko horsko. To je jedno od većih putovanja u mom životu. Pošto nisam imala toliko prilike da putujem u inostranstvo, više sam išla po Srbiji što na rehabilitaciju i kad odem recimo na rehabilitaciju, obiđem sva okolna mesta. A ovde na ovoj slici se radi o takmičenju sa horom isto srednje muzičke škole. Profesorka Tamara Adamov-Petijević je odabrala 27 devojaka. Dakle, u pitanju je bio devojački hor i išli smo u Rusiju na takmičenje, gde smo isto osvojili titulu laureata u kategoriji duhovne muzike. I tu smo bili u gradu Uglić, koji je jedno 300 km od Moskve. U pitanju je istorijski grad. Ima jako bogatu istoriju i dosta crkvenih obeležja građevina. I zaista fenomenalan grad za obići. I tu smo svi učesnici tog takmičenja. Nosiš lepa iskustva iz Rusije? Da. Rusija je zaista... Majka Rusija, ja bi se uvek vratio u Rusiju. Ovo je... To je takođe iz Rusije. Nosili smo narodne nošnje iz Srbije, iz raznih delova Srbije. I tako smo jednostavno predstavili Rusima našu kulturu i tradiciju. I dok smo bili u Rusiji, pravili smo manje turneje po okolnim gradovima, oko Moskve i Uglića. I to je iz grada Pereslav Zaleski, tako se nekako zove, gde smo takođe imali koncert i zaista obilazili smo sve što smo mogli, pošto je profesorica naša jako ceni rusku kulturu, tako da se trudila da obiđemo što više možemo za tih 7 dana koliko smo bili u Rusiji. A reci mi, u Rock Apoteci pretpostavljam da pevaš prateće vokale, čim pevaš u horu i... Pa, još uvek nisam počela, ali hoću. Mislim, verujem da će to biti dobro, tako da ću baš u ovom mesecu da se fokusiram na to, da vidim da li mi to leži. Pa zašto ti ne bi ležala? Pa si u horu, Bože moje, ovo je? To je takođe iz Rusije, nakon što smo osvojili titulu laureata. To je pehar koji smo dobili kao pobednici. To mi je zaista značajna slika, zato što jednostavno nisam verovala da ću ikada doći do Rusije u bilo kom momentu, a kamoli da se takmičim tamo i osvojim neku značajnu nagradu. Boga mi, došla si do Rusije i do Crvenog trga i šta ste lepo klopali u Rusiji? Jesi gurman? Naravno.
Sad ovo je zanimljivo, dok smo bili u Rusiji, bili smo sve vreme u ženskom manastiru, tamo smo živeli. I naravno, bila je samo posna hrana, što je meni zapravo i odgovaralo, shvatila sam tada da mi uopšte nije problem da živim bez mesa. Bilo je zaista fenomenalno, zato što nisam mogla i da zamislim da ću spavati u manastiru i živeti tamo. I kakav je osjećaj? Pa dobar, pogotovo ja sam kao i većina mlade generacije pomalo zavisna od interneta, a tamo nije imalo uopšte interneta, skoro nigde. I samo smo imali Bibliju u sobi i to je bilo to. Jesi čitala, jesi? Pa, bila je na ruskom, ali nisam imala što drugo da radim u slobodno vreme, pa sam uzela i pokušala. E, vidiš, prevodim. To ću ja da priredim moje deci. Manastir i Biblija. Ovo je... To je takođe iz Rusije. Poslednji dan smo odlučili, iako nije bilo u programu, da obiđemo Moskvu. Dobro. I imali smo slobodnih 3-4 sata u centru i tu sam pokušala isto da što više vidim za to kratko vrijeme. Naravno, Moskva se ne može obići ni za nedelju dana, kamoli za 3 sata. Jesi oduševljena? Da, ja sam, zaista bih voljela da se ponovo nekako vratim tamo. Zašto da ne, rok apoteka je popularan bend i ovaj, pa, oni će zna, svirati. Pa ko zna, Hrvata ćemo izaći. Da. To je ovo, naravno, isto iz centra Rusije, najpoznatija građevina. Ta slika mi je jako lepa. Meni isto. Da, pa Rusija je jednostavno najveće putovanje koje sam imala u životu, zato sam toliko slika. E, ova slika pokazuje da voliš dead metal. Da, to je moja amatorska fotografija iz srednje škole, koja definiše moj stil najbolje. Tada sam imala crvenu kosu i ta slika je bila na Panukavi, svačije u centru Novog Sada. Ta slika predstavlja isto jedan kraj perioda, jednog velikog perioda srednje škole koji mnogi govore da je najlepši. I eto, zato mi je značajno. A reci mi, ovaj, gde ste bili za maturu, matursku večer? U hotelu Novi Sad. Novi Sad, jeste se proveli lepo? Jeste, bilo je fenomenalno. Nisam očekivala da ćemo uopšte imati matursku večer, zato što je to bilo 2020. godine kad je bio policijski čas i to je nakon što se završio. Taman tada smo uhvatili priliku da održimo maturu, da, iako većina srednjih škola čekaj, nije... Čekaj, pošto ste vi muzičar, ko je vama svirao na maturskoj večeri? Pa mi nismo imali nikog uživo, mi smo jednostavno puštali pesme. Svako je imao priliku da napiše 3 pesme koje bi želao da puste. I šta si ti napisala? Joj, ne sećam se tačno, ali bio je metal sigurno, zato što kod nas nije bilo previše metalaca, pa red ipak da se nađe. Da se nađe malo metala, tako je. Ovo si u svom domu, pretpostavljam? Ne, ne, to je u Kanjiži. Takođe, išla sam mnogo puta u Kanjižu na rehabilitaciju. Tamo idem svako leto. A tu sam bila sa udruženjem studenata s invaliditetom i tražili su da im otviram nešto, pošto je Senka Nedeljković, solo pevačica, imala svoj koncert. Ona me i pozvala da ja sviram kao gost na njenom koncertu. I to je moj nastup u Kanjiži. Jesi li svirala kao gost? Jesam. I kako su iskustva, pa, kako iskustva nosiš? Da, pošto su iz tog udruženja većinom moji drugari koji nisu imali prilike da me čuju do tada kako sviram, oni su zaista bili oduševljeni, kao i profesorica. Šta najviše voliš da sviraš od klasične muzike? Pa, Bach mi je najomiljeniji kompozitor ikada, tako da... Zašto? Jako volim barok i kompleksnost njegovih dela, pogotovo fuge. I zaista ne zvuči, kad bi neko ko se ne razume toliko u klasičnu muziku slušao, verovatno bi mu mnogo bili zanimljiviji Chopin ili Liszt ili nešto što zvuči tako na... Pitko. Da. Ali Bach se najbolje razume kada ga čovek radi i koliko izrađujem sve više njegova dela, toliko vidim koliko je on stvari genijalnih uradio tu, koje se, na primjer, ne bi čule ovako kad se sluša na koncertu, ali Bach mi baš zato
najbolje zato što generalno najzanimljivije da se njegova dela uče i sam taj proces je zaista fenomenalan, ne samo krajnji rezultat. Reci mi, pošto si osoba sa invaliditetom, u Srbiji inače, na Novom Sadu, kakav je odnos ljudi prema osobama, jesi zadovoljna, je li grad nešto radi po tom pitanju, ono da prolazi, ne znam... Pa, verujem da je Novi Sad ipak bolje od ostalih gradova u okolini, ali opet mislim da apsolutno nije dovoljno poređeno na pristupačnosti, jer, na primjer, u najbitnije zgrade Novog Sada ne mogu da uđem, na primjer, kao Matica Srpska, Gradska kuća, čak ni Glavna pošta. Tako da, što se toga tiče, mogli bi još da porade, ali ima i fenomenalnih stvari koje su uradili, naravno, ali najveći problem je što na akademiji uopšte ne postoji pristupačnost. Tako da... Novi Sad je najbolji... Školujem koliko mogu, mislim. Da. Zaista je ponižavajuće što postoji samo stepenice, a meni je sva nastava u principu na spratu i nema načina kako bih došla, osim da me neko nosi. Ali, naravno, uključeni su tu i gradonačelnik i razne institucije, tako da će se raditi. To će se rešiti sigurno, naravno. Da. Samo problem je što treba dosta vremena da bi se lift uradio i ne znam da li će to biti pre nego što ja uopšte i završim akademiju. Ali treba apelovati, treba govoriti i ovo večera što si ti rekla jako, jako znači i ljudi će to sigurno preduzeti i uraditi. Ovo je jako lepa fotografija. Da, to je isto iz Kanjiža od prošle godine kad smo išli sa studentima sa invaliditetom. Tu sam završila prvu godinu akademije, uspešno položila sve ispite u junskom roku i prosto sam odlučila da to leto iskoristim da se što više odmorim i fokusiram na druge stvari kao što su putovanje i jednostavno dobro, provodim sve. Kako provodiš vreme u banjištu? Pa, pre podne imamo dosta terapija. Mene doktor zna tamo, pošto dolazim godinama i čim dođem, on mi da skoro sve terapije. Mm-hmm. Tako da cijelo prepodne trčim od jedne do druge terapije, na bazen, na vežbe i tako. Jesi tu odlučna kao i u muzici? Da, nikada nisam propustila ni jednu terapiju, iako je naporno ustati u 6, 7, 8 ujutru i ceo dan tako trčati po terapijama, ali sve se trudim da ispoštujem i uspevam u tome. I onda kasnije, nakon tih terapija, na ručak dođem već jako gladna i u 12 sati. I nakon ručka malo odmorim u sobi i kasnije idem u provod po gradu, malo u kafići. Svaka čast. Ja se tebi divim. Kako su te momci i devojka iz benda Rock Apoteka prihvatili? Zaista fenomenalno. Moja drugarica mi je pričala za njih i zapravo me i preporučila i ubacila me u cijelu tu priču, to jest ona je kontaktirala Ivana. I Ivan je zaista bio oduševljen sa mnom i došao je kod mene kući da vidimo, da mi objasni o čemu se radi, šta se očekuje i tu smo se složili jer ja zaista isto želim da budem u bendu koji stvarno želi da ide napred i da radi. I zaista, on ima fenomenalnu viziju i drago mi je da sam deo toga. Zaista. Meni je isto drago što si deo toga jer si me oduševila i sa svojom voljom, karakterom. Ivan me oduševio, tako da, evo, pokazat ćemo Rock Apoteku, to je... Da, sad smo snimali spot baš utorak pre par dana. I sada, eto, to je prva naša profesionalna slika kao novog sastava benda i Ivan će nas polako, to jest već je počeo da nas polako najavljuje i eto, to je naš novi sastav. Naravno, jedno čekamo da imamo svirke. Novosadska priča, novosadski bend. Jel su počele svirke? Nisu još uvek je komplikovana situacija sa... Ja se nadam da ćete me zvati ili ti ili Ivan. Neko mora da me pozove da vas čujem uživo jer to želim
Od sveg srca poklanjam ti slike iz emisije koju radio moj producent Kisić. Vidiš, Kesić, hvala Kisić, ja mešam sve. Kako ste provali večeras kod mene? Bilo mi je fenomenalno. Nikada nisam bila u ovakvom tipu emisije. Uglavnom su me intervjuisali na par minuta ili snimana emisija o meni gde jednostavno ono, nije bilo toliko živog razgovora. A ovo mi je prvi put. Jel ti se svidio ovaj koncert? Jeste, zaista. Hvala vam puno što sam imala priliku. Hvala tebi puno. Pozdravi Majku, pozdravi Ivana, pozdravi celu ekipu i nemojte zaboraviti da me zovete na svirku. Hvala puno, hoćem. Idemo dalje, dragi moji gledalci, pre sledećeg gosta, a sledeći gost je takođe proslavljena ličnost. Treba da kažem da je sa nama Vrnjačka banja, odnosno Hotel Merkur iz Vrnjačke banje, koji je jedan od najboljih, među 50 najboljih u svetu za lečenje, za dijabetesa, za fizikalnu terapiju, za odmor duše i tela. Sa nama su proizvodi bioklinike Urasan Forte, Kurkuma Forte i Citrax Forte. Sa nama bile Jana Skendels, naravno sveće Janine. Sa nama Sokače u koje odlazimo posle ove emisije i naravno Macchiato kuća gde možete i da prespavate. Ima dobre apartmane gde mi pijemo svako jutro kaficu i u ostalom gledajmo reklamni blog pa ćemo vidjeti šta imamo. Ajmo. Postoji jedno čarobno mesto gde lekari vraćaju pokret, gde priroda leči. Dobrodošli u Vrnjačku banju, dobrodošli u Merkur. Kurkuma Cream Cold, krema koja hladi, pomaže kod upalnih stanja, proširenih vena, otečenih i umornih nogu, protiv bolova u mišićima i zglobovima. Krema u svom sastavu sadrži kurkumu i 15 biljnih ekstrakata. Preporučuje se i sportistima. U rukometu povrede zglobova i mišića su česte. Imam povredu kolena. Uturljam Kurkuma Cream Cold kremu na bolno mesto. Pruža mi osjećaj hlađenja i trenutno olakšanje jer umanjuje bol i otok. Preporučujem je i vama. Kurkuma Cream Cold, hladna krema da bolova nema.